Šta je? Opet čekate na to, a? Limun! Ali ima neko protiv koga Limun nije ratovao? Pravi srpski orao. Nije baš srpski. Ovo je naš nosi poklone. To je pravi kriminalac. Mamu ti jebem šošos, a ne mi. Reci mi, Jazim, jel ti znaš šta su to seksualne manjine? Imao sam ti već jedno seljobersko venčanje, hoćeš još jedno? Pa nećeš sa mnom. Ima ti krdeljika kaj pa se ženi, boli me Ispusti te ruke, kretena, napusti me da te udarim! Čečere, drži se, brate, to nije ništa, znaš koliko su puta mene krpili. Morate prvo na prijemu. Vidi, ako on ne preživi, nećeš ni ti. Štitimo vas, bolesnike! Agresijom nećete ništa postići. Spevalo je toliko puta. Osoblje! Šta ćete popiti? 2 pive. Lokalni dijalekt, diplomatski. Donesi bilo koje, samo da bude srpsko. I ulozi legendarnog Limuna, Nikola Kojo! Dame i gospodo, predstavljam vam ekipu Parade. Sada, posljednji, ali ne najbitniji i najvažniji čovjek koji je zaslužan za sve ovo što se večeras ovdje dogodilo pred vama. Molim vas, jedan veliki aplauz za